Poštovani gledalci, posle duže pauze želimo vam ponovo dobro večer. Razlog zašto nas nije bilo ovo više od godinu dana jeste upravo taj što smo renovirali ovaj studio koji će uskoro da zasija u svom punom sjaju poput Sanje Marinković. Ono što je dobro jeste da su naši studenti imali sasvim dovoljno vremena i mira da privedu svoje studiranje kraju, tako da večeras možemo da pozdravimo više ne studente, već akademske građane u pravom smislu te reči. Pa, ljudi, čestitam i to Aljoši Kićanskom sa privatnog fakulteta i Sretenu Ćiću Srećkoviću sa državnog fakulteta. Hvala ima i na čemu. Nema na čemu, bukvalno nema na čemu. Evo, zaista ne znam odakle da počnemo, ovo je veliki trenutak za sve nas, ali evo, Sretene, možemo od vas, ipak ste toliko dugo čekali na ovaj dan. Ajde prvo on. Sretene, slobodno izvolite. Čekajte, Sretene, da li ste dobro, molim vas? On je ladno Parkinson od studiranja dobio. Trese se ko Muhammed Ali. Trešćeš se ti ko da si lizao trafo stanicu, znaš. Dobro sam, sve u redu. Sve u redu. Popio sam ovu jednu od 2 miligrama za uzemljenje i dobro je. Teraj dalje. Hajde. Razumijem vašu euforiju zbog, ipak je ovo veliki dan, ali nemojte odmah sa pretnjama jer znamo kuda to odvede svaki put. Aljoš, evo, kažite nam vi, kako je sve izgledalo i koliko ste dugo pisali vaš diplomski rad? 15 minuta sa sve smišljanjem. Pa meni toliko treba da prelistam, samo mi toliko treba sa jednom rukom da ima strana ko sve Šešeljeve knjige. Pa zato se i treseš tako kao što se treseš. Jeste njega proverili da on nema neke bakterije slučajno? Nemojte o bakterijama, molim vas. Mislim, vidite, ja zaista ne vidim neki pretjeran razlog da se u 21. veku pišu toliko opširni naučni radovi. To sve treba da bude sažeto, da čovjek uživa dok čita. Evo, na primjer, ja sam jednu svoju seriju od 5 tweetova pretvorio u diplomski rad. Malo sam nešto skratio, ali to je to, mislim, u suštini, razumete? Moj profesor, kada je to čitao, oduševio se. Kaže da bolji naučni rad u životu nije pročitao. Naravno, imam i web prezentaciju na svom sajtu www.kicanski.alj.osa. Dobro, Aljoša, molim vas, nećemo reklamirati. Ko bude želeo da proveri, može to da uradi na vašem fakultetu. Sretene, kažite nam kako je to izgledalo kod vas, koliko ste dugo pisali vaša? 1 godinu i 4 mjeseca. Svaki dan po ceo dan. Uzmem ovčiji loj, kad padne mrak, pa osvetlim sobu, uzmem pero, umačem u mastilo, malo jezik i pišem. Taj loj, to je, evo sad ga osjetim tu, taj loj, to je toliko smrdelo. To se uvuklo meni u džemper, u kožu, u zidove sobe se uvuklo, u hodnik zgrade, u pluća mi se uvuklo. Ja kad ovako duboko udahnem, to je jezivo. Znači, ovi iz pogrebnog su dolazili 2 puta nedeljno da vide da nije Deda Blagoje umro, da ja nisam primetio, jer radim, ja pišem. Sećam se, u studentsku zadrugu sam otišao tamo, studentsku ambulantu, kakvu zadrugu, više ni ne idem tamo. Odem u onu ambulantu, dođe doktor, kaže, ajde da vidim, grlo me boli. Zinem, kaže on, zatvori ta usta, Bog te jebo, nisam ja veterinar, smrdi. Ti misliš da je meni lako? Nemojte ne psovati, vidim da se i tresete. Da li je to neka nuspojava loja? Ne. To je od muke i od požara. Evo toga. Kako požara? Evo od požara. Jednu noć, ne znam više ni koji dan. Sitnu knjigu ja pišem. Prošla ponoć odavno. Meni klonula glava ko Đuri Jakšiću u kafani. Osjetim ja, onaj loj se nešto istopio, vidim smrdi kad ono krenulo, zapalilo se. Prvo papir, pa drugi papir, pa 3, pa još 100 papira se zapalilo. Pa se zapalila mušema ona na stolu, pa milje od televizora, pa tepih počeo da gori, kauč, zavesa, gori soba ko Ramštajnov koncert, Bog te jebo, koliko vatre ima. Ja se onako trgnem, pramen mi se zapali, otpada onako mali žarić. Ja uletim u sobu kod Deda Blagoje, onako slep, leži, spava na stomaku. Ja ga uzmem i podignem ga u naručje kao dete iz Feketića Vučić kad je nošio. Istrčavam napolje, prelazim prag kao da sam ga oženio, izlećemo napolje, ja ga držim, ono gori, ja vidim, on ne vidi da sve gori, ali valjda oseti, pipa me ovako, vidi da imam tu nekog dima, nešto oseti i uzme i povuče šlajm i pljune da me ugasi. Gledali smo Kuća kako gori, kao Balašević kad je pričao. Da malo ne preterujete, Sretene, molim vas. Moram vode da popijem.
Ostao mi je samo mali ožiljak ovdje imam. On sve izmišlja. Ovo je previše čak i za tvoje pećinske standarde. Ne, pa znate šta on pokušava? On pokušava da izazove patnju kod gledalaca kako bi ja izgledao nadmen. A u stvari sam ja normalan, a on je lud. Zašto tvrdite? Ljudi, pa ko normalan koristi sveće od loja i mastilu u 21. veku? Gdje ti kompjuter, čoveč? To zaista ima smisla. Sretene, zašto niste koristili vi računar? Nema struje. Kako? Nema, raskačio sve. Pola januara ja kao u sjenici da živim, izlazim napolje, nema više drva za potpalu. U pola januara ja izađem na ulicu sa sekirom, gru banderu kada ono kurac betonska, ja dalje teraj, znam da ima u ulici neka drvena i kad sam našao drvenu, šit po njoj, ona otpade, ja je uvatim za one gde se oni kače nogama, za one šipke i uvatim, dovučem je u dvorište, polako, sve iseckam i naložim. Dobro, ovo je bilo vrlo slikovito i znamo da vas od ranije život nije mazio, ali evo, makar ste završili fakultet, pa i to je dobra stvar. Ne, završio fakultet nisam. Molim vas. Ste dobro? Dobro sam, vode malo, niste me ponudili vodom. Sa ničim me niste ponudili. Još malo moja, ali molim vas, nemojte da preterujete sa lekovima. I gledalci, dok se Sreten ponovo uzemlji, Aljoša, kažite nam kako je izgledala proslava vašeg diplomskog rada. Siguran sam da je bio spektakl. Ja sam siguran. I više od toga, pravo da vam kažem. Moj otac, koji je ujedno i dekan mog fakulteta, koji je ujedno i moj mentor, koji je ujedno bio i u komisiji kada sam ja polagao svoj diplomski rad. Za proslavu mog diplomskog rada organizovao je jednu ukusnu zabavu u jednoj vili na Dedinju. Tu su se pojavili svi ugledni ljudi, predsjednici diplomatskog kora, UNICEF je bio tu. UNICEF, eto vidiš čime se oni bave, znao sam, ja sam odmah sam znao kad sam ga vidio UNICEF. Nije to rekao. Nevladine organizacije, ambasadori i tako dalje. Vidite, moj otac je meni rekao, sine, sada kada si diplomirao, moraš da biraš društvo. Nema više sedenja po separejima, po klubovima, nema više ručavanja po restoranima, nema više vožnje malog sportskog automobila i tako tih nekih studentsko-sirotinskih snalaženja uz pomoć štapa i kanapa. Ja sada imam čoveka koji proba hranu umjesto mene. Pa da, on ima čovjeka koji proba hranu umjesto njega, a ja sam srećan kad imam hranu i to koju mogu ja da probam. Sretene, molim vas, dođite na red, dopustite Aljoši da odgovori. Aljoša. Ja imam čoveka koji isprobava hranu pre mene zato što imam osjetljiv želudac. A ti možeš nosorogov papak da pojedeš, verovatno ćeš ga stvariti. Prosto odgovarate na Mogu da pitanje. nastavim. Izvolite, ali molim vas, nemojte uvrede da upućete. U redu. Moj otac mi je također poklonio i ličnog vozača, tačnije kupio mi ga je, kao i poklon vaučer, premium vaučer od 20 vožnji helikopterom, kad ide malo dalje, da se ne guram sa stokom po aerodromu. U redu, vaš otac je kao uvijek velikodušan čovjek. Sretene, kažite nam kako je izgledala odbrana vašeg diplomskog rada, potom i proslava. Siguran sam da je bilo uobičajenog pečenja, roštilja, malo alkohola, društvo. Šta se ti gadiš na pečenje? Nije bilo ni pečenja, ni roštilja, nije moglo. Odem sa one 2 kese masne u pekaru, natrpam onih mini pizza kifli praznih, dođem kući, imao sam one čaše sa imenima, bilo samo Sreten i Blagoje deda, i niko teo ni da dođe, i uzem od njega i špajza, ukradem mu flašu komovice s kojom spira onu skramu između nožnih prstiju. Eto, to se pilo, nagrizlo malo, ali nema veze. Ja sam njima odneo, sećam se, nisam mogao ni da numerišem, nemam kompjuter, nego nisam napisao stranice, onda sam im odneo list po list, sve, tamo sam slagao pred njima, 8,5 sati sam ja izlagao, evo sad počinjem da se tresim. Dobro, popitam da još jednom, tad uzmite još malo vode, molim vas, pa nam kažete šta se onda desilo nakon toga. Ništa, sve je bilo u redu. Sve je bilo u redu dok nije došlo da Blagoje, dok nije upao u amfiteatar, da mi traži pare za kiriju, koju nisam dao, jer nisam imao para. Ušao, ja taman se zaleteo pri kraju, on ulazi, pipa one studente, jer je slep, ne može uopšte da nađe koji sam ja. Ja ga vidim onako kako ide, gledam u profesora, gleda on u mene. On prilazi, zapinje tamo za onu zadnju stolicu, pada, povlači meni one sve papire sa stola, povlači projektor, kabel od projektora, punjač od profesorovog laptopa, ono sve pada, studentkinje one vrište, izlaze, trče napolje, otvara se prozor, promaja, kreće, svi oni listovi, kreću ovako da se drmaju, kao u avionu kad otvoriš, krene sve da izleće i ode sve u pičku materinu, jer nema diplomskog
nema ni diplome. Da li je moguće? Da se smeješ? Znao sam, bukvalno nećeš nikad završiti. Molim vas, da li je moguće, Sreten, zaista to što ste sad Naravno da je moguće, jer da nije moguće ja ne bi pio ove lekove koje nije moguće uzeti ni bez recepta, ali eto ja moguće i to. Čekajte, ali ova diploma ispred vas, šta predstavlja? Ovo, Pa da. to sam zadnje pare dao za fasciklu da stavim diplomu, mislio sam da ću diplomirat pa da odnesem roditeljima da sačuvam ovo malo života što im je ostalo da im protekne lepo. Zato nisam imao pare za kiriju, poslednje pare sam dao na ovo. Uzeli, kad su vidjeli da je sve otišlo u kurac, vratili mi. Nemojte psovati. Izvinjavam se. Poslali mi papir ovako četvrtastog oblika, piše tamo sve pečati, svetene, vraćam si u 2. godinu i to je to. Ja sam akademski fenomen, ljudi. Akademski fenomen. Ti si medicinski fenomen. Medicinski. Poštovani gledalci, jedini živi primer čoveka koji živi bez mozga. Trebali su te znate vaziti u vrtić, a ne na drugu. Vratit ću ja tebe u tatina muda, pa ću da te i diplomiram i doktoriram. Nemoj to, Ti muda, materina Sretene. bezobrazna. Nemoj.